Epidemiolog Predrag Kon je rekao da se građani opuštaju zbog pada broja registrovanih slučajeva i da ne poštuju mere. Zoran Đorđević je rekao da pregovori oko minimalca nisu propali i da će se održati sastanak. Videotehnologija VAR zvanično će početi da se primenjuje u Superligi Srbije od sezone 2021-2022. U selu Deč kod Pećinaca preminuo je DJ-29 nakon što je teško ranjen u glavu tokom čišćenja pištolja. Irska kompanija Aptiv započet će krajem novembra izgradnju fabrike za autoindustriju u Zaječaru. Devojčica iz Bačkog Petrovog sela koja se u nedelju udavila u Tisi bit će sahranjena sutra u 15 časova na seoskom groblju. U Kukujevcima je vatra zahvatila silos jedne privatne firme i požar je brzo ugašen. Automobil marke BMW zapalio se danas na autoputu Beograd-Zagreb u pravcu ka Šidu i tom prilikom niko nije povređen.